Kada u decembru mesecu lider pokreta 1389 Miša Vacić objavio fotografije iz vlade Srbije na društvenim mrežama i napisao da radi kao savjetnik u Kancelariji za Kosovo i Metohiju, direktor te institucije Marko Đurić je izjavio da je izmišljotina i kleveta da je Miša Vacić njegov savjetnik, da u sistematizaciji ne postoje savjetnici, dodao da se neko bavi izmišljotinama i klevetama i Miše Vacića koji je prozvan i Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nakon perioda nagađanja, Miša Vacić je delio svoje vizit karte u vozu koji je iz Beograda krenuo ka Kosovskoj Mitrovici sa zvanjem savjetnika i tako stavio tačku na sve spekulacije o ovoj temi. Moj sagovornik ovoga jutra, upravo Miša Vacić, savjetnik u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro i bolje vas naš. Jesam vas dobro najavila, dakle, savjetnik u Kancelariji za Kosovo i Metohiju? Dobro ste najavili, s tim što se povela tu velika fama oko toga. Ja ne vidim šta je sporno, s obzirom da mislim da je osnovno ljudsko pravo pravo na rad. A dobro, naravno. Mnogi žele meni to pravo da spočitaju, da ga negiraju. Pa dobro, to je i negirao na samom početku i direktor vaše kancelarije. Ali doći ćemo do toga. Gospodine Vaciću, hajde da krenemo onda od početka. Zapravo, kako ste dobili posao u Kancelariji za Kosovo i Metohiju? Kao što je svima dobro poznato, ja imam više godišnje, znači gotovo više od 10 godina staž u aktivizmu oko Kosova i Metohije. Prevashodno sam se bavio humanitarnim pitanjima i pomoći srpskom narodu i srpskoj crkvi na Kosovu i Metohiji. I kroz taj moj angažman su očigledno ljudi koji odlučuju se zainteresovali na osnovu poverenja koje moj rad je ulio i u sam narod srpski na Kosovu i Metohiji, a i uopšte ovako u sve relevantne elemente vezane za Kosovu i Metohiju. I ja sam kontaktiran, ja sam to prihvatio i ja sam... A ko vas je kontaktirao? Moram samo prethodno prvo da razjasnim. Kako je sam direktor rekao, nema u sistematizaciji radno mesto savjetnik. Ja sam angažovan po ugovoru o delu, gde je navedeno 10 stavki koje su sve prevashodno vezane za organizovanje pomoći za socijalno ugrožene porodice, organizovanje... Dobro, nisam vas pitala to. Dakle, interesuje me kako ste dobili kuhinje. Posao. Kako ste dobili posao? Znači, uz preporuku od nismo čuli da ste izabrani Srba, na konkursu. Srba, pa nije postojao konkurs za angažman u ugovoru o delu. Dobro, znači, kako ste dobili posao? Ko vas je zvao? To nije postojeća, kako se zove, prehlađen sam malo, što sam rekao, pre ovoga, postojeća pozicija u toj sistematizaciji, već više pomoćni oblik delovanja, zbog, preporučio me sam moj rad, znači... Dobro, ko vas je zvao, gospodine Vaciću? Kome je zao? Ne razumijem pitanje. Dobio sam ponudu tamo iz pravne službe. Od koga ste dobili ponudu? To, kako mislite od koga sam dobio ponudu? Pa čekajte, ko vas je kontaktirao? Dakle, niste vi došli ujutru, probudili ste jedan dan i otišli u kancelariju i rekli da je dan, ja sam došao. Nije, postojalo je tu period, čitav period razgovora. Sa kim ste razgovarali? Ne mogu sada otkrivati, to su poverljivi detalji. A zašto su poverljivi detalji? Pa, nadležna služba će odgovoriti kada procene da je to potrebno, zato što tako je postavljena situacija. Suviše je sada zlih jezika. Pa dobro, zato ste ovdje da objasnite. Zato vas i pitam. Dakle, vi ste rekli da su vas zvali iz vlade Srbije da budete savjetnik u kancelariji. Ko vas je zvao? Kancelarija za Kosovo i Metohiju, kancelarija vlade Srbije. Tako da sa time... Pa dobro, ko vas je zvao? U čije ime su i vas je neko zvao? Ja mogu sada da se objašnjam, ali mislim da to nije sada tema, da je tema pre da se objasni jedan svojevrsni linč koji se vodi od strane jednog dela medija i liberalno-građanskog dela javnosti. Pa čekajte, kako da se ne vodi, recimo, kad vi sad nećete da kažete ko vas je zvao da dođete i da radite u kancelariji za Kosovo i Metohiju? A zašto da se vodi? Pa,
Pa ne, u redu, ali ajde da objasnimo sada, ne treba da se vodi. Evo, vi u svojim špicama imate, kažete, ljudska prava, tolerancija, demokracija. Stići ćemo i do toga. Gde su moja ljudska prava? Gde je tolerancija prema meni? Naravno, pričat ćemo i o tome. Hajde prvo, hoćete da kažete ko vas izvoje ili ne? Ne želim da kažem. Dobro. Na osnovu kojih kvalifikacija ste dobili posao? Na osnovu kvalifikacija rada na terenu na Kosovu i Metohiji u prethodnom, kažem, periodu od više od 10 godina, te poznajem svaku enklavu, poznajem svaku... Gde ste bili zaposleni pre kancelarije? Dakle, to je moje pitanje. Sa kojim zvanjem? Šta piše u vašoj radnoj knjižici? Kakve veze ima, s obzirom na ovaj moj rad, gde sam ja pre ovoga bio zaposlen? Pa kako nema veze? Koje su vaše kvalifikacije za ovaj posao koji trenutno obavljate? Ja sam diplomirani ekonomista, ali posao diplomiranog ekonomiste nema veze sa ovim čime se ja bavim. Ja sam svoj život posvetio Kosovu i Metohiji i ne postoji škola za to, za pomaganje narodu i organizovanje humanitarne pomoći i uopšte za rad takvog tipa. Znači, ja imam više nego potrebna ta stručna, naučna zvanja, ali mene je kvalifikovao moj rad na terenu i mene je kvalifikovao moj odnos koji imam izgrađen i sa monaštvom i sa crkvom i sa srpskim narodom na Kosovu. Gde ste bili zaposleni? Koji je bio vaš prethodni poslodavac? Kao nezaposleno lice sam se... Znači, bili ste nezaposleni. Dobro. Da. Zašto je trebalo bude tajna da vi radite u kancelariji za Kosovo i Metohiju? Zašto gospodin Marko Đurić nije odmah rekao da, tačno, on je zaposlen u kancelariji, nego smo slušali upravo tih prvih dana da je to izmišljotina, da je to kleveta i tako dalje? On je rekao da ja nisam njegov savjetnik, jer pozicija savjetnika direktora u sistematizaciji ne postoji, u pravnoj sistematizaciji. Ali, pošto je mediji, pošto su mediji to gledali da odmah dočekaju negativno i da i od Marka Đurića i od mene naprave mete za svoje napade. Pa čekajte, šta da naprave mete kada je gospodin Đurić rekao da vi ne radite u kancelariji? Premijer Vučić je rekao da ne zna da ste zaposleni u kancelariji. Dakle, kakve mete, o čemu pričate? Pa pričam o tome da se... Vas nije uvredilo to nekako kao čoveka da, eto, direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju neće da kaže da vi radite kao savjetnik? Ja mislim da on nije bio prvobitno dobro razumen. Nisam vas razumela, šta ste rekli? Da njega nisu također razumeli. Nisu razumeli? Da. Čekajte, šta ima da se razume? Ja sam sad pročitala to što je izjavio gospodin Đurić, da su to izmišljotine, klevete i tako dalje. I on je nakon toga objasnio da mediji to nisu dobro preneli. Posle tri dana da ipak radite. Da mediji nisu dobro preneli, da ja radim i da on od starta nije uopšte govorio da ja ne radim, već da nije bio adekvatno prenet. To je njegova izjava. Znači, to su novinari pogrešno razumeli. Pa... Dobro, čega ste vi morali sve da se odreknete da biste dobili posao u kancelariji za Kosovo i Metohiju? Kako mislite čega da se odreknem? Pa recimo, da li možda vaših stavova? Da li recimo, evo jedna stvar koju sam znam da ste morali verovatno da se odreknete, to je ona fotografija što ste okačili na vašem Facebooku profilu 28. septembra, na kojoj je jedan od pripadnika paravojne formacije Tigrovi, Željka Žatović-Arkan, udara mrtve civile, su koje ste napisali izbeglice dobrodošli. Dakle, tu fotografiju ste uklonili sa Facebooka. Ja sam korigovao svoje stavove u skladu sa zvaničnim stavima. Ne razumijem šta je tu sporno. Pa dobro, neko recimo tražio da uklonite tu fotografiju. Niko nije konkretno. Sve što je postojalo pre s te strane, ja sam prilagodio. Vi ste sada se promenili. Što znači da ste revidirali recimo i stav o izbeglicama? Da, ja za svoje stave smatram sada
zvanične stavove vlade Srbije, tako da i uopšte nije moje pitanje nadležnosti, niti pitanje nadležnosti Kancelarije za Kosovo i Metohiju, pitanje izbeglica, to je pitanje ministarstva koje vodi Aleksandar Vulin, tako da... Pa dobro, a čime se bavi Kancelarija? Vi se bavite i životom ljudi dole iz Srba. Interno raseljenih lica. Normalno, dakle, zanimljivo je da neko ko se borio za Srbe sa Kosova i Metohije i danas koji su izbjeglice ima stav recimo drugačije o drugim izbjeglicama. Pa u izjavi za Insider vi ste rekli upravo ovo što ste i sada rekli, da su vaši sada stavovi i stavovi zvanično sa politikom vlade Srbije. Je li to onda znači, recimo, da se u Srebrenici desio zločin 11. jula 1995. godine, a ne oslobađanje Srebrenice, kao što ste govorili, 2010. godine, gde vam je i zabranjen taj slučaj? Prilikom oslobađanja grada desio se zločin. Prilikom oslobađanja grada desio se zločin, ali nije bilo genocida. Genocida nije bilo i to je nešto država Srbija ne priznaje, a zločin je nešto što je evidentno i to nije sporno. Šta su danas za vas Ratko Mladić i Radovan Karadžić? Srbi nad kojima je izvršena nepravda. Pa čekajte, kako Srbi kojima je izvršena nepravda, osuđeni ratni zločinci, Radovan Karadžić osuđen na 40 godina zatvora za genocid, zločine protiv čovečnosti, Ratko Mladić takođe... Ratko Mladić nije osuđen još uvijek. Pa dobro, čeka se u novembru presuda. Pa mislim, dobro, evo, ja vas pitam šta su danas za vas. Zašto špekulišete, nije to vaš? Dobro, evo za Radovana Karadžića. Dakle, ja vas pitam šta su danas za vas? Ne bi imao komentar. Zašto ne biste imali komentar? Evo, recite mi komentar, danas se nastavljaju dijalog Beograda i Priština u Briselu. Šta mislite o briselskom sporazumu i tom dijalogu? Ja sam jedan od retkih tada predstavnika nacionalista koji se nije protivio briselskom sporazumu, još ni kad je potpisivan. Tako da mislim da treba da se postigne ono što je dve trećine briselskog sporazuma, to je zajednica srpskih opština. Tako da prvo treba da druga strana gleda da svoje obaveze koje je garantovala da će izvršiti postigne i onda treba da vidimo da li može da se i treba da se ide dalje. A sa ovim načinom odnosa prema nama, gde šalju tenkove na voz, nije nešto što pokazuje da dijalog uopšte ima budućnost. Jeste prošli briselski sporazum iz 2013. godine? Imao sam prilike da čitam, ne znam da li je reč o tom originalnom tekstu, ali imao sam prilike da čitam. Da, pa evo i u tački 14 briselskog sporazuma piše dve strane se obavezuju da neće jedna drugu blokirati, niti podsticati druge da blokiraju evropske integracije druge strane. Jel ne vidite ništa sporno u tome što Srbije i Kosovo se vode kao dve strane koje imaju odvojene procese evropskih integracija? Mi to doživljavamo kao razgovore Beograda i Prištine, ne Srbije i Kosova, jer Kosovo je sastavni deo Srbije. Tako da to su razgovori republičkih i pokrajinskih organa iz naše percepcije i sam direktor Marko Đurić više puta je isticao da je reč o privremenim pokrajinskim organima. Tako da, naravno, Evropa često nema taj statusno neutralan pogled na to, ali zvaničnim Beograd ima i dalje i od njega neće odstupiti. Dobro, vi sanjate još uvek san o velikoj Srbiji. Šta znači sanjate san o velikoj Srbiji? Srpski narod nedvosmisleno je živi van granica trenutne Republike Srbije i postoje jasne težnje srpskog naroda i u okolnim zemljama za jednim srećnijim životom. Tako da mislim da je zlonamerna insinuacija vaše pitanje. Dobro, prva tačka programa vaše organizacije glasi oslobođenje. Ja sam dao ostavku pre 3 godine. A dobro, zato vas pitam, da li još uvek sanjate taj san o velikoj Srbiji, jer ta prva tačka te vaše organizacije gde ste dali ostavku, kao što ste rekli, oslobođenje i ujedinjenje svih srpskih zemalja u jednu srpsku državu. Pod pojmom svih srpskih zemalja podrazumevamo celokupnu teritoriju današnje Republike Srbije sa njenim pokrajinama, Kosovom, Metohijom, Vojvodinom, Republika Crne Gore, Makedonije, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, kao i prostor okupirane Republike Srpske Krajine sa teritorijalnim proširenjima i severni deo Republike Albanije. Jeste od tog cilja odustali? Istu tu kampanju
hajku koju vodite između ostalog i vi protiv mene kao pojedini mediji. Ja sada pitam, jeste odustali od toga? U Sjedinjenim američkim državama liberali vode protiv Trumpa. I Trump je rekao učiniti Ameriku u velikom. Sada se spočitava nekome zato što je imao ideju da i Srbiju treba učiniti. Ja sam se opitala, moje pitanje je dakle bilo da li ste odustali... Takozvana američka televizija, a vodite politiku bivše administracije. Ne, ja sam vas pitala da li ste odustali od tog cilja jer je direktno u suprotnosti sa regionalnom politikom vlade Srbije. Ja sam rekao da sam sve svoje ciljeve stavove prilagodio tome, a da li sam odustao... Mislim, niste me pitali da sam odustao od tog cilja. Ja sam dao ostavku u pokretu 1389 pre 3 godine. I ja nisam kao pripadnik pokreta delegiran da radim u kancelariji, već kao, da kažem, neformalno ekspert za Kosovo i Metohiju. Znači, čovek sa velikim iskustvom, sa konkretnim delima. Kojim iskustvom niste bili nigde zaposleni pre ovoga? To što ste bavili, to je bio politički aktivizam, čime ste se vi bavili. Da, ali u tom političkom aktivizmu... Znači, jedno je politički aktivizam, drugo je društveni. Tako da vi ste rekli malo pre da niste bili zaposleni. Ja sam imao i društveni aktivizam. Znači, to što definišete čisto kao politički aktivizam nije tačno. Preoshodno moj rad je bio društveni aktivizam. Dobro. Danas kažete da poštujete prava svih, pa i LGBT populacije. Šta mislite o tome što... Dobijem čašu vode. Pa ne možete sad dobijete dok traje razgovor. Dobro. Šta mislite o tome što... Što mi niste ponudili ničim od kako sam ušao. Što godinama ministri vlade Srbije idu na Pride? To je njihov privatni izbor. Meni je drago što sam premijer ne ide i... I mislim da je to nešto mnogo bitnije nego što idu ministri, gradonačelnik i tako nešto. Samo vas pitam, uslovna kazna zatvora od 7 meseci je vama istekla 25. decembra prošle godine? Ja mislim da sad tek treba. A sad tek treba, dobro. To znači da je u trenutku kada ste dobili zapravo posao bili pod... I u stvari još uvek ste pod uslovnom kaznom zatvora. Da, jer to negde zakonom onemogućeno. Mislim, jer piše da... E ne, ja samo pitam. Šta je sa resocijalizacijom lica? Šta je sa... Znači, ponašate se toliko totalitarno da samo što ne tražite drvo i kanap na koje biste me obesili zato što sam srpski nacionalista koji je prihvatio da prati politiku vlade Srbije i da revidira svoje stavove iz onog što i smatrate možda ekstremnim u nešto što on takođe smeta što su stavovi ove vlade Srbije. Dobro, ne, ja sam samo postavila pitanje čisto da razjasnimo neke strane. Ja se zato ne bojim i zato sam došao ovdje, iako je sugerisano da ne treba da dođem. A ko vam je to sugerisao? Zli jezici, ja sam došao, pa zato što su zli jezici sa svih strana, ali tu sam da pričamo. Zato vi imate svoju glavu pa razmišljate svojom glavom. Jeste. I zato da se nisam pobunio ne bi dobio ni ovu vodu. Evo, dobili ste sada i vodu. Pa dobro, eto, hvala vam na vodi. Dakle, evo da završimo, znači dobro, uslovna kazna zatvora još uvek, samo da vidimo zašto je... A šta sam ja to, ajde, zašto je ta kazna? Evo samo, jeste osuđeni za širenje mržnje prema LGBT osobama. Ista propaganda koja je spočitavana sada američkom predsjedniku Donaldu Trumpu, da je on ženo mrzat. Pa nisam, ali oboje nosim u crvenu kravatu i belu košulju. Tako je gospodin Trump na inauguraciji. Ja sam veliki njegov pristalica. Ali mogu reći drugu stvar, da su sve te optužbe bile političke, lažne i neosnovane. Čekaj, šta je lažno ovde? Osuđeni ste za širenje mržnje prema LGBT osobama prema pred paradu ponosa, dozvolite da završim. Evo, ali ovo tačno nije, ja vas pitam. Dakle, za širenje mržnje prema LGBT osobama pred paradu ponosa 2009. godine, zbog nedozvoljenog posjedovanja oružja. Kojem je podmetnuto? Dobro, to sad svi koji... Dobro, pa nije svi, ja imam jasne dokaze. Pa evo, dobili ste uslovnu kaznu zatvora. Tako je. Da li je moguće dobiti uslovnu kaznu za 3 tako dela, a da ste stvarno krivi? To je, eto, i ja vas to pitam. To nije pitanje za mene. Pa nije pitanje ni za mene. Ja se treba dobijem potpuno oslobađajuću kaznu, ali pošto je država pod velikim pritiskom civilnog sektora i liberalnih medija, onda se boji da bilo šta uradi. Tako da...
Ja smatram da sam nevina osoba, da sam žrtva političkog progona, da je moje suđenje bilo politički montirano i ja zaslužujem mnogo više razumevanja od nekog ko se smatra nezavisnim medijem nego samo da se kopira i dalje prenosi ta lažna montirana optužnica, jer prevashodno je reč o nečemu što je trajalo 6 godina to suđenje i što ničim nije dokazano ni u jednom. Sva moja suđenja su praćena, bila otvorena za javnost i praćena od strane medije i nikada nije jedan dokaz da je bio iznet, ja bi bio osuđen kako se osuđuju ljudi koji urade nešto loše. Znači, ja nisam učinio ništa loše, postoji samo medijska osuda i osuda dela javnosti koji smeta zato što ja uopšte postojim. Nije bitno gde sam i šta sam, u kojoj instituciji ili da radim i u pekari, njima bi smetalo što neko ko je srpski nacionalist, srpski rodoljub, egzistira uopšte. Pa dobro, to se onda žalite zbog te presude. Pa ja sam žrtva diskriminacije. A evo vam bilo prilike da... Evo, ja vam odgovaram da za taj pištolj nikada nije iznet ni jedan dokaz. Ja u životu nisam vidio taj pištolj. Taj pištolj nije suočen preda mnom. Dobro, ali presuda je tu, tako da nećemo raspravljati o tome. Presuda je tu, najveći sin naših naroda i narodnosti, Josip Broz Tito, je bio u zatvoru. Boris Tadić, bivši predsednik, je bio na policijskoj poternici pred 5. oktobar. Sadašnji predsednik Republike, Tomislav Nikolić, je bio hapšen 90. kad je bio četnički vojvoda. Borislav Pekić, kome je podignut spomenik, je bio hapšen 8 godina. A vrlo ste ćutali kad sam vas pitala ko vas je zvao da dođete u kancelariju. Srbi iz Kosova i Metohije su me zvali da dođem. A oni su vas zvali. Jeste, oni su me zvali da dođem u kancelariju. Rekli su, nama treba Miša Vacić i država Srbija im je odgovorila i priuštila Mišu Vacića na način koji je u skladu sa zakonom, regulisano ugovorom o delu, gde je moj rad strogo vezan za obnovu crkava, manastira, humanitarni rad, pomoć socijalno ugroženim porodicama, pomoć organizovanju narodnih kuhinjama. Gospodine Vaciću, hvala što ste bili gost na ovog dana. Hvala. Naš gost u temi jutra, Miša Vacić, savjetnik u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Ostanite uz Novi dan.